Thank you.
da jedno ne znam. Sad treba da dođe s kolom. Da sam te sam pojel. Nego tender. Da, pa ne. U njih nema da, da se laže, ako je dobar, ti si dobar. A neću da slaže da si ti loš, pa odeš tamo i uvijek to stvar. Evo, kad se sredio.